ovde. Što se tiče Zove, mislim da naš reči odnos je bolji nego što je mali budžet i smatram da ti dobro znaš moje mišljenje o tebi. Zamerit ću ti samo ove nedelje, to jest ove što je prošla, naravno. Što, Stefano, nisi skrenuo pažnju da ne komentariše Nevenu, što mu nisi skrenuo pažnju kao svoj prijatelj, da staneš u odbranu Neveni, bez obzira što vas dvoje niste zajedno, mislim da nije trebao da je vređa pored tebe, jer ne veruješ kako to ružno izgleda kad ti imaš odnos sa ovom devojkom, a drug tvoj, pored tebe, vređa nju maksimalno. A šta ti misliš, Stefano, oprekljuniš to, prosti, molim te, moram. Šta ti misliš, da gledalci ne vide, da ne bi povratno na tu reakciju moju postavili pitanje, Stefane, zbog čega ili zašto ti Zola dozvoljavaš svom drugu da govori tako ovoj devojci? Prosto razlog što sve to potiče od njega. Da li vi to razumete? Vrlo prosto, kogod je inteligentan, kogod je to inteligentan, može to da zaključi. Ovo je već, ovo je već. Ne bi više to govorio o tome, ne bi više govorio o tome, nego bi samo pustio da ljudi zaključe, a gledoci ja nikada, evo, dobro, evo, neka bude moja greška, ali ja nikada Nevenu nisam čuo da... Zato sam morao da te demantujem i da kažem iskreno, a gledoci da vide da je to stvarno tako kako ti kažeš, znam, ali smatram da ti ne bi to slušao da je tvoj drug priča za tvoje... Vidi, to je opet tvoje mišljenje, ja poštujem, ja kažem, hvala, cenim tvoje mišljenje, ali imam pravo da ti kažem kako jeste. Zola, inače, i dok je bio i sa Miljanom, stalo možeš da zaključiš o čemu se... Imao je on ovde situacija gde se i Miljana svađala, pa opet on nije stao negde, da, na njenu stranu, gde smatram da je sad trebao da pokaže malo... Opet poštujem, Stefi. Da ti kaže, da ti skrene pažnju. Tebra, ja bi ti rekao, aj molim te, Tebra, šta imate vas dvoje, rešite tamo, nemoj pored mene, dok si pored mene, ne želim to da slušam. Aj šta, Tebra? Nema s kim da se druži, Tebra. Zato Tera Zolo... Ja zato raz... Kako s tobom se druži? S tobom se druži, glumac. Pa ja sam to danas u pičku, provokator jedan. Spomenje mi dete se ovde, pička jedna, klasična. Pa to je stvarno istina, Stefan, opreko stala, kad niko neče okrene se prema njih svašta mi kaže... Provocira sve i koji su mu dobri, Stefane, koji su dobri prema njemu, dobri. Pa najde se uzem preko svega, uvrede svega i znam kako može. I budemo uz njega, ja i Zola. Ja opet, ljudi, ja kažem. Najviše vređa mene Zolo. Vi nismo u cirkusu, ovde ima mnogo kamera, neću da parafraziram. Ovde ima mnogo kamera, jel? Kad kažem narod sve vidi, to gledaoci vide. Ja da nešto kažem bez pokrića ili kažem na osnovu mog ličnog stava da povredi mog druga, to je s njegovu drugaricu s povlasticama, jel ovde, kako se oni ponašaju, ja bi bio osuđen od strane, jer oni su ovde tema koja se ovde provlači kroz reality, jel. Jednostavno, to ima svoje zbog čega i zašto, pošto ste i dovoljno inteligentni, a ne smatram, a tebe, Stefi, smatram inteligentnim. Hvala, brat. Ne bi trebao da imaš pretpostavku pogrešnu, procena situacije i inteligencija, treba bi malo bolje proceniš ovu situaciju. Onda sam, brate... Zbog čega je to tako i od koga potiče. Hvala ti. Hvala, brate moj. Nema na čemu. Eto, smatram da Zola si treba da zameniš svom drugu, Tebra. To je moje mišljenje i da mu skreneš pažnju. Imam ja razloge svoje zbog... Ti imaš razlog, Tebra, ali ne znam dok li ćeš taj razlog da imaš u svakom odnosu. Imaću ovaj razlog uvijek dok kad ja smatram da trebam da ga imam. Ja ovdje prijatelja, da kažeš prijatelja, nima moji prijatelji su s polja, imam ljudi s kojima sam blizak. Najbliži sam ovdje... Onda još gore, Tebra. Najbliži sam ovdje sa par osoba. Onda još gore, ako niste prijatelji, a da mu ne skrenuš pažnju. Tako da ima... Onda je to još gore. Samo malo da završim ja. Mi pričamo otvoreno o svakoj situaciji. Brate, pričaš šta ostaviš. Evo sad ga opet ne poštuješ, Stefa. Ali sad ga opet ne poštuješ. Ja poštujem, nego ne želim da neko okreće celu situaciju na mene. On pokuša mene da otkrivi za nešto što potiče od njega. Znači on je te reči, te reči, potiče. Ja svakako njega krivim. Ja svakako njega krivim. Ovo što sam ja malo pre izjavio. Ja svakako njega krivim. Ovo što sam ja malo pre izjavio, na primjer, za 100 devojaka. On to zna šta sam ja pričao. Ja nisam prvi put rekao, izjavio ispred njega ovde. Sve što sam rekao iza nju i moje mišljenje o nekome ovde, ja sam to prethodno govorio sa njim. A u mnogome sam, u mnogo situacija se on slaže, a ne želim iznesti. On je pričao svoje mišljenje meni u nekim situacijama za određene djevojke. Što ja na osnovu njega i na osnovu njegovog obraćaja meni, ja kažem. Okej. Kažem, ko je inteligentan, shvatit će. Ne, ti sad... Ne, sad čekaj. Sad malo. Sad čekajte. Samo malo, ti sad hoćeš da kažeš da sam ja u bilo kom razgovoru... Ja hoću kažem da ti ne vjeruješ Neveni. I da ti misliš sve što sam ja rekao da ti to misliš. Ali zašto ti imaš...
potrebu sačekaj. Da izneseš to što on misli. Da li sam ja? Zašto mi on to rekao? E, pa to je drugo, brate. Da li sam ja bilo? To je drugo. Da li sam ja? Zato što mi on rekao. E, ovdje on to upravo. I ja ovdje ispadam loš. Ja kažem narod vidi koji treba da vidi da on to misli. I neću da neko na osnovu toga mene sada napada. Da li sam ja bilo? To je razlog. Zato što on ne želi da bude sa njom. Ti si kriv. On se njoj smeje. Ti si kriv. On se njoj smeje u facu. On se njoj smeje u gledalo. Šta se smeješ? On se njoj smeje u gledalo. Ja sam samo, ja kao njegov drugar. Ja kao njegov drugar samo skačem kao da njega vređa. Ti pokušava puta šrpa. Ti u stvari ponavljaš njegove reči. Pokušava, tako je. Kad je njegove reči? E, pa to je ružno zove. Kada pokušava da bude žrtva na osnovu njega. Mišu. Tada skačem na nju, ne zbog njega, nego zbog sebe, jer ne mogu da vređa. A ti ćeš opet se družiš čim da se ljubiš, čim da se ljubiš. A ne seri, bre, glumaca. Samo jedna stvar. On čuti. A ja kad mu kažem, zbog čega to čutiš na to? Zna kako više ima, kaže, znam ja zašto čutim. E, kao što je malo prije odgovorio, da li sam ja? Neko ima svoje razloge. Da li sam ja? Razloga, neko da čekaj, ne, Miću, šta ti? Ti lute, bram, za sat vremena će s njim da budeš u budžetu. Zanima to, Stefan, čekaj, ovo više zanima ljude. A ti sad da sve u pravu, da ne lažem. Sačekaj, možeš jedno pitanje, jes dosta stvari, neko što nisam. Ništa nisam slagao, da li sam ja u bilo kojoj konverzaciji s tobom tebe rekao da je ona to i to kako je ti nazivaš? Vidi ovako, vrlo prosto. Ti si rekao da znaš. Čime se ona bavi? Kako ja djevojku ne znam. Ti si rekao da znaš čime se ja ona bavi. Ja djevojku ne znam. Dobro, evo. Ja je ne poznajem. Nek narod sa strane vidi kako je priča od polja. Pa nek vidi. Da, ti moraš da sad meni da kažeš da si rekao da će oženiš. Da. Tako. Ne, nisam rekao da, ali nisam rekao da će oženiš. Ja ću kažem, okej, Zolo, pravo si rekao da će oženiš. A narod spolja vidi. Ali nisam rekao da... Ti nemaš lepo mišljenje o njoj. Ja sve što imam o njoj i što misliš, ja sam to njoj rekao. Ja sada pričam, ja kad bi pričao sada. Ja kad bi pričao šta mi pričamo sve. Sad bi ovo bilo smešno. Ne, šta? Pričao sve što ja ti prozborim. Ti, ja tebe branim. Ti spadam ovdje loš. Ne trebaš ti mene braniti. Kada ona tebe sedi puša preko tebe da budeš. Ne trebaš ti mene uopšte braniti. Da si mi pričao pogledala, pogledaj kako se smeje, kako dobila je pitanje, kako je sretna. Kaj si mi rekao to? Pa si mi rekao posle, vidi je kako se kezi, mnogo me iritira kada se kezi. Ne želim, niko tebe zbog tog. Niko tebe zbog tog ne okrivljuje. Niko tebe zbog tog. A niko tebe zbog tog ne okrivljuje. Niko tebe zbog tog ne okrivljuje. Niko tebe zbog tog. Ja sam stekao, izgradio neko mišljenje da hoću svaki put kada ona pokuša tebe da napadne, da te brani. Jer ti to misliš, a ja govorim. Ali ne možeš ti... Znači ti misliš ovo da ona kurvetina, jeli? Ne. On je rekao da sumnja kakva je. A da to objasni? To je rekao kurvetina rečima, to su moje reči. Parafraziranje mojih reči. Ali ono što on rekao, da je sumnja. Da sumnja. I da ne veruje, to je u mnogo situacija. Ja joj ne vjerujem u odnosu mom i njenom. A ono što je rekao i njeno ponašanje, da je lažna. Da laže, da mu se ne sviđa kako se ponaša. Ti imaš takav rječnik sa 90% cura, ti ih nazivaš kurvete. Za mene, rekao sam 11, to za mene nije. Ja se tako ne izražavam, to nije moje riječ. Pa 11 je 80% žena onda. To je što? Ima devojke koje svi znamo, koje nisu čast, znači koje ja poštujem neke devojke ovde. Ti se dozvoljavaš da se tako izražavaš. Druge devojke zna se spolja, čime se bave. Ja to ne smatram, tako je, to za mene nije tako. Za mene su takve devojke odrane. Kako se ponašaju kad mi vređaju porodice, tako kako i čime se bave, tako se i ponašaju. Dobra, možeš ti sada mi nabrojiš to jedan... Ne, sad smo malo šest vreme. Ne, nismo, ti pričaš od... Pojete cele priče jeste... Pojete ja ti sa ostalim 80%. Sve što meni govori, ja ne lažem. Da sam išta slagao, došlo bi neko pitanje i kaže, alo Stefane, kakav si ti to čovek i tvom drugaru tako pokušaš da obesi svaku prelepu dobru devojku. Pojenta što sve to on misli, Stefane, a ja svaki put to kažem. Zar ne misliš logičnije da bi prije dobro pitanje? Ja ne smatram da se vas zove iskreni prijatelj. Čekaj, nismo neprijatelji. Stefane, zar ne misliš da niste iskreni prijatelji? Stefane, on je meni jednom prilikom rekao, sad ću vam kažem kako, kad me pričao, bolje, znači bolje, da imam iskrenog neprijatelja, pošto Miljenak rekao je kakav god da mi je bila, bila je od srca, sve je radila, makar mi bila i neprijatelj, bila mi iskren neprijatelj, nego lažan prijatelj, znači on kao tebe... što je Nevena. Tim postupcima i ponašanjem šta mi je. Nevena, nisam to rekao, jeste. Može na tebe mislio. Svaki put, ja znam šta smo mi pričali svaki put. Nisam nju svrstavao u to. Ma ti si rekao svoj glumac. Ti si svoje rekao, Tebra. Ti ćeš za pola sata biti s njim u budžetu. Evo vidjet ću. Ja znam. Nema problema. Ja ne želim, evo ovako, Stefane. Evo, ako se želim. Vidi sa strane. Ako sam ja ispravljeno. Evo, ja kažem, Jano. Stavi glumac, nemaš veze s ovim, sačkaj. Evo, ja Jano kažem. Ja ne želim, Stefane, da ti u bilo kom narednom periodu na bilo koji način uvrijediš Nevenu. Eto. Evo, ja ću ja kažem. Ali imaš pravo na to. Neću.
Imaš pravo! Ako si mi tako rekao, ja ne želim, prvi put da mi tako kažeš. Ne, ja sam... Ja si mi do sada rekao, da govoriš da je kurveta. Napadnije. Napadnije ti je rekao. Da, sad mi je juče rekao, slušaj me. Kad ja, rekao mi ovako, ima, kad ja imam izlaganje, sačekaj, kad ona završi izlaganje, onda je napadni. Ne, tako napad, mi rekao, ako već... tim rečima, ne. Tim rečima mi rekao, ne, ne, ja znam i uvek stojim iza svoje reči. Kad sam ti juče rekao, za juče, znači da sam ti ja skrenuo pažnju juče. Jeste, šta sam ti juče rekao? Slušaj sljedeće pitanje. Da. I šta je bilo sljedeće pitanje za Viki? Šta je bilo sljedeće pitanje? Nevena! Šta si radila u trojici? Ako... Zove si, kako sam ja znao da će postoji pitanje vezano za... Dobro, ćeš ga ispuštaš sad kad je ovako. Evo sam malo. Evo sad mi samo napravio da ne storku, molim te tvoje fulbe. Narod vidi šta, da sam ja u pravu. Samo malo, da li, to, Nevena, to potiče od njega. Da li ti je prije desetak dana Stefan Mikić rekao kako ima želju da te opali? Da. Ne lupa, kad sam ti ja to rekao? Da, da, ovdje u garniture, da. Ja sam sad da vam kažem javno. E, pa onda niste prijatelji. Sada vam kažem javno. Ja sam, ja to nisam. Normalno. Ja to nisam. Ja to nisam. E, si to rekao, Stefan? Ne, nikad. Ona se zaklela sve da je. Ja se zaklijem u mrtvu majku da nisam. Stefane, spremali smo se na noću da tačno znaš šta sam dao. Ja prva stvar nju ne bi pipra batačem plamen. Što radim i kako radim? Ja prva stvar nju da bi tebe ne bi pipra batačem plamen. Smatraš tu situaciju između njih? Ona u ovoj stvari. Ona u ovoj stvari. Nisam, bre, čoveče. Ona se meni. Ja sam čuješ ti sad, stvari. E, ti čuješ šta sad on kaže? Da želi da posmatra situaciju tu između vas dvoje. Da vidim, da vidim kako će ona da reaguje. Ona je rekla odmah. Ona mi je prije 10 dana. Ja opet kažem. Ja sedam nove stvari. Dobro, da li ćeš ga ispoštovati sada? Saj polako. Čekaj. Ja sam, sačekaj. Ljudi, ja sam vrlo inteligentan da procenim situaciju kad neko laže, kad se neko pere. Ja sam svakom svom izlaganju bio ja mu ja kažem povodom kad njegove reakcije digri se pa i ona nastanja. Ne možemo svi izlaži. Kad ona izlaže ja da govoriš da komentariš. Kad ona završi svoje izlaganje ja svoje. Onda slobodno digri se. Ima još mnogo toga što mogu da kažem. Zato me bilo sumnjivo. Ali gledaš mnogo toga. Znači da je neiskreno prijateljstvo tema. Ili drugarstvo. Ja sam prema njemu iskren. Ja zato ovo govori iskren čovjek. Ja ne lažem ništa. Ali ima nešto što skrivam. Ima nešto što skrivam. To! Ima nešto što... Znači, čim skrivaš je neiskreno. Neću, gdje bi se to kostilo, gdje bi se to kostilo da sam mu ja prijatelj. Dobro, sad, se... Sve što sam sad rekao, ja sam mu prijatelj. Grujo, ali ima neke stvari koje bi mu rekao da mu nisam prijatelj, ja bi sad rekao, jer si mi rekao to i to. A ti je mu glumac reći koji će da se pomiriš njim za pola sata. Jer si mi rekao to i to. Sad mi reci. Zbog toga i toga. A ja neću, ja neću. Da šta mi Evo, ja trebam da kažem. Slobodno reći. Ti? Ja sam mu rekao, evo, plako, aj plako. Vrlo prosto. Dobro, evo, sad ću vam kažem čemu se radi. Pričali smo ovdje, ja sam mu rekao, druže, šta će ti takva devojka? Znaš što mi je odgovorio? Potrebna mi je. Da li, sad, opet ugradit ću se, da li? Zato što se osjeća, kako se osjeća, skrnemljeno, nakon situacije sa Miljenom. Sad je ružno što tako kaže. Ne, nije ružno. Sad čekaj, sad je vrlo pametno. Znači da je iz potrebe. Kada neko kaže da mu je potrebna, znači da je iz potrebe sa nekim. Znači da je emotivno nestabilan i da mu je potrebna pažnja i sliša. Ali ona to ne ispunjava. A ne u tom smislu. E sad, potrebno. Ili ti potrebno na drugi način zbog bitisanja u realitiju. Ja ne znam, niti mi ikada rekao to. Ja ne smatram da njemu treba Nevena Zavićić. Niti mi ikada to rekao. Ja ću opet se ogradim. Ali mi je rekao sljedeću stvar. Ja sam rekao, što brate? Pa mi je rekao, a ko da se smuva, ja i ti? A sam malo da kažem. Pa mi je rekao, ko da se smuva, ja i ti? Ovdje ima neke stvari... Na osnovu te rečenice možeš da zaključiš da li mu je potreba emotivne stabilnosti ili biti sa nju realiti. Ovdje, na osnovu... Znači, sad, pošto i ona lažna... Znači, bilo bi zabavnije vaša veza. A ja lažan prijatelj. Vaša veza bi bila... To je metaforički rečeno. Nakon Nevenine rečenice da je Mikića u dvaru i htio da je opali. Znači, ja ništa nisam izmislio, ali vidiš, ja se što kažem potvrđuje. E, pa vi gledao, razmislite zbog čega i kako ja reagujem na neke stvari. Ja ništa nisam izmislio. E, Zola, sad si iskren, te bra. Ona se meni zaklela u sve njene na svijetu, najmilije. Sad je on iskren, gled. Ja ništa nikada. Da želiš da je opali. Ajde, nek vrati produkcija. Nek produkcija, evo, pošto... Da se obratim, ja to ne radi kao da ko klipova, niko sam ja da sudim. Evo, samo trenutno da im. Prostite, naravno, to se ni ne radi, ali ukoliko ikoga zanima u spoljnom svetu, Stefi, ja ne smijam tebe niti tvoje izlaganje, vrlo te poštujem. Ukoliko nekoga zanima, a vrlo pričamo već sada i od desetak minuta, ako uzimamo vrijeme ostalim drugarima, ukoliko nekome iole znači informacija, neka pregleda klipove, ne iz produkcije, naravno, nego sa strane ljudi da vidi sve to.
On odlično zna. Mi smo se mnogo stvari pričali. I koji klipa je? Šta sam ja tebe? Otišao si sad daleko, tebra, ideš. Budi direktan, tebra. On mene ne demantuje ništa. Šta sam ja tebe? On mene ne demantuje ništa. Ja samo kažem da ona se meni zakljala u sve da si ti rekao da hoćeš ljuda opališ. To je istina. Dobro, tebra, evo. Imam s tobom nakon te konverzacije. Zola, bitno je da će da te ispoštuje, tebra. Ti si meni sad prvi put rekao da nisi. Poenta cele priče, ja sam iskren prijatelj, ja ne lažem ništa. E, najbitnije je da ćeš da ga ispoštuješ u tome što ti on sad zamiriš, što ti rekao. Ja ti ne želim, opet ti kažem, ovakvu devojku ti ne želim, ti to znaš. Eto, viš, ali nemoj ti da mu, Stefane. A zašto si je sebi želio? Nije isam, kada sam, to veruješ njoj. Ti veruješ njoj. Neću ne lagati. Pa o čemu se radi? E sad, to je poenta. Iskreno ti kažem, meni je Mihić danas najiskreniji do sada. I najiskreniji ti kažem. Sve sam rekao. Sve što je rekao. Znači, ispoštovat ćete maksimalno. Meni je sad samo bitno da mi on kaže 11-orku njegovog fudbalskog tima. E. Jer je bio najiskreniji do sada. Kad bude trenutak istine? Ne, ne. Evo, kad bude trenutak istine, postavite mi pitanje, reći ću prvih 11. Ja sad želim, to nije istina, ali to nije istina, trenutak istine. Sada, posle svega, kao šlag na tortu. Je vas zanima? Da. Evo, reći. A Jana Zonjić prva. Dobro. Ajma, druga. E, ne poštuješ Zolu. Nemena treća. E pa nisi ispoštovao Zolu. Sanja četvrta. Ti sada nisi, Zola, ovo ti je loš prijatelj. Denis peta. Ovo ti je najgori prijatelj, tvoj koji može da bude. Rekao ti je za kurva. Viki je dama reka šesta. Sad je pre minut rekao da će da te ispoštuje, da neće govoriti da je kurva. I sad je naveo u timu s ovom futbolskom družemu. Ja ti smatraš kurva, mi je najbolji prijatelj. Sad ću vam da ti kažem. Naveo je tvoju devojku. Naveo je tvoju devojku kao da se bavi starim zanatom. A pre minut je rekao da će da te poštuje. Ja to poštujem u Amsterdamu, gdje je to zakonom dozvoljeno, da od strane biroa rada, to jest nerada, podržano, u zemlji Srbiji to ne... Postoje kuka i motika, drage devojke! Evo, ja sam se iznervirao sad! Postoje kuka, Stefane, sačekaj! Postoje kuka i motika, lepo kuku i motiku, pa lepo da rade, hvala što pretiš! Pošto mi futbalski tim, ja ti obećavam da ćete jebati sve jedan avijat u nešto radijat za nas! Lepo kuku i motiku, pa radite, a ne da radite to što radite! Zašto ste došli ovdje u zadrugu da povećavate sebi cenu i meni da psujete majku? Pošto mi psujete majku, ređate porodicu, ja ću lepo da lepo kukujem motiku. Lepo kukujem motiku, drage devojke. Lepo poštovanje, kuka i motika. Pa lepu Švajcarsku dragite kokonobarice, pa neko anime dane. Lepo u Marbelju, lepo da čistite travu, lepo da kosite travu, a da ne dragite Olivia Valera kao anime mane. Ja sam prošao svete gradove. Ovaj dečko se jebe po Dubaju, da nismo jedino cenu. Ja sam prošao svete gradove. Kaže Milan, pitanje za Stefana Mikića. Svi znaju čime se bavi. Ruko Srbije, bre. Možete se skačete do sutra. Ja sam lepo rekao, kuku i motiku, drage cure, ima ih 11, ima par koje je otišlo. Ja ću uvek to reći transparentno, nemam dlake na jeziku. Dobro, bio je transfer neki, vrlo. Transfer, imaju potrebe i rade u Španiji ovih dana. Znači, broj prosto, ja ću biti uvek iskren prijatelj. Uvek, a ne, lažni prijatelj, i ti lažni kum, kao što Zola ima pesmu, lažni, kako se zove Zola pesma? Lažni kum, eto, pozdrav za tebe, ko ti uradio pesmu. Ja i Zola ćemo ostati i posle ovoga, drugari, jer mi ja i on pričamo otvoreno svemu. Taj ko je lažan u celoj priči, je ova devojka, on meni ništa nije demantovao. Ja ne bih volio da ti u narednom periodu vrijeđaš moju drugaricu. Ja samo želim da te prijatelj. Pa sad je uvredio tebe. Pešten. Pa sad je uvredio. Pešten. Stefane, otvrdiš to što sad je uvredio. Pešten. Tvrdi, on stalno tvrdi. Za tebe se, za tebe Viktorija rekla da imaš trojku. I idemo dalje. Za tebe Viktorija rekla. Za tebe je rekao. Ne, Marijana, ja samo imam jedno pitanje, ali mogu da mu postavim. Za nju su pričali u prošloj zadruzi. Za mene niko nije. Šta da radi? Za Sanju pričaju svugdje, ima u novinama. Sam ja kriv, za Mimu. Za Mimu također, ima za Novi Pazar. To nisu riječi koje sam ja čuo ovdje. Ja mogu da tvrdim na osnovu tvrdnji. Pa ti je bilo neki drugar s Marijanom. Ja vam kažem, drage, lepe devojke, kukuj motiku. A znaš što ona me svaki dan govori? Kaže ona, Mić je jedan od ovih koji je rekao da ne treba da se jebe, da bom stvori, ali to, on ga kaže, jebe se i to povece. Kuka i motika, drage devojke. To smo rekao. Pa kuka i motika. Kuka i motika i onda lepo će zrađati noć. Okej, okej. Ljudi, ljudi, mislim da treba da saslušamo Aleksandri da završimo s ovom temom. Pa ja sam ustala prva, ja bih. Da nastavim podelu budžeta, brate. Ne, nemoj dobiti se, pa čekaj, tek
Dragi Stefane. Ne bude sad Olecija. Dragi Stefane, moram da ti kažem da je tvoja mama bila onda naš trener ako smo mi fudbalski tim. To moram da kažem. I ovaj, i svaku ko priča... Stani, molim te. Svaku ko priča takve stvari za mene, znači, ovako, ja nisam ovde prvi put i ja neću ovde da proživljavam neke stvari koje sam proživljavala prošle godine, da padam u depresije, da plačem i tako dalje. To od mene nećete doživjeti. To što sam ja bila iskrena ovde prošle godine, što se saznala neke stvari o meni, gde sam ja ustala i rekla da, radila sam to, ograđujem se, znači nikada u životu nisam radila te stvari, nikada nisam bila prostitutka, kako on mene naziva, elitna prostitutka ili što ti ja znam. Da, radila sam šta sam radila, pričala sam već o tome, ali svako ko bude tako nešto rekao, znači slušajte me svi dobro ovde u svađi, će biti tužan. To da vam bude jasno. Dobro, to je vaše. Ja sam isto napravila grešku što sam rekla da sam se bavila plesom i isto to. Osoba, samo sekundu, koja u svađi sa svakom devojkom ovde je nazvao kurvo, prostitutko. Mihić, samo molim te, jer ga nema. Ja ne znam koju devojku nije nazvao. Mihić. Da ne bude da sam ja. Ne znam koju devojku ovde nije nazvao kurvom i prostitutkom. U svakoj svađi sa njima to kaže. Zato što on ne zna na drugi način da se svađa. Ja mislim da jedina prostitutka... Uti, Đole, pa priča pored nas! Jedina prostitutka u kući je Mihić, kome je Denis digla cenu i sad će moći po Dubaju da hara kao i do sada. Ne može, ne može da se... Ok, hvala Marijana. Idemo dalje, ajde da malo, brate... Samo sam teo da pokažem da znam da si igram reality, jer mi to... Tanju, ne mogu da preskočim kad je u pitanju srednji budžet, mislim da...